A ljudi moji dobri ove kuće, mogu si me ovo opljačkati? Aj, vade ovo sad. Oj, Bože dragi, na ome televizor samo pričaju o ome virusu, o maskama. Nema šta više ni gledati. A dobrog sudopera, o, viđaj, esej. Ne, češe, koji kod mene? Što se ovo čuje? Pa ja sam sam u kući. Halo, ko je to tamo? Pa jes ovaj mali glup, baš će njem reći da sam ja lopov. Mjau! Mačka! Otkud men mačka u kući? A to se men priviđa. Viđaj, prodajem frižider, koja je ovo sirotinja, brećo droga. Halo, šta se čuje tamo? Ko je to? Oj, bre, što bi sad rekao? Opet mačka! Bože dragi, mene od baš neko zeza. A čija je ta mačka, braće draga? Mac, mac! Oj, koliko je ovo kuća. Pa ja ću ovdje izgubiti. Malo ovdje, šta je ovo? O, gdje pjesme? Mac, mac, mac. Što je ovo, Bog te? Hop, hop! To se ovo čuje, brećo. Tu. Lopova, Bog te pliši. Mene strašno pljačka. Gdje lakše to? Šta lakše, Saš, ići u zatvor, džubre, da mene pljačkaš. Sad će policija doći. Nemoj zvat policije. Halo, jel policija? Neka je. Dolazite odmah u ulicu Zibambe 12. Imam lopova u kući, požurite. Halo, šta se dešava ovdje? Ko je zvao policiju? Pocajac, ja sam zvao policiju. Ovaj lopov me pokušao opljačkat. Vodi ga u zatvor, odmah. Čekaj, pusti lopova, gdje ti je maska? Pa pocajac, ovo je moja kuća, ta će maska u kući. Momak, moraš imat masku, virus ne znači je ovo kuća. Pocajac, kakav virus, gdje vodila ga lopova u zatvor? Pusti lopova, ideš ti sa mnom u zatvor. Jesi pocajacu, on je kriv, on treba ići u zatvor, on nema maski. Ne zanima me, ideš sad u zatvor, hajde. Ja idem u zatvor, a čovjek me došao pljačkaj. Ne zanima me, hajde ispred me, ne pričaj puno. Ljudno, vićemo se. Jesi li to